Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Hroniku dana za 24. jun. Kao što znate, u Gračanici su u toku vidovdanske svečanosti i u okviru njih večeras će u Domu kulture u Gračanici premijerno biti izvedena nova predstava Prištinskog narodnog pozorišta Žene iz Troje. Tim povodom, predsjednik opštine Gračanica Srđan Popović primio je tokom današnjeg dana našeg pozorišnog reditelja Nebojšu Bradića, režisera inače ove predstave i njegove saradnike. Povodom nove predstave Prištinskog narodnog pozorišta Žene iz Troje, koja će večeras biti izvedena na velikoj sceni Doma kulture u Gračanici, gradonačelnik Gračanice Srđan Popović primio je našeg poznatog reditelja Nebojšu Bradića, režisera ove predstave i njegove saradnike na ovom projektu. Drago mi je da sam danas imao priliku da pričam sa gospodinom Bradićem i da čujem iz njegovog ugla kako sve to izgleda i kakvi su planovi. Raduje me to da je premijera njegove predstave danas, odnosno večeras u Gračanici. On neće stati zasigurno na ovome. Prištinsko pozorište je nešto što je mnogo vredno za nas ovde. Uvek mi je zadovoljstvo da dođem u Gračanicu i da zajedno sa svojim kolegama pripremimo i izvedemo novi umetnički program. Ovom prilikom to je predstava Žene iz Troje, bazirana na Evripidovoj tragediji, na svoj način predstava koja će se i povezati sa delom naše stvarnosti, ali klasika uvek govori o velikim temama i o nekim iskustvima i idejama koje su večne. Dolazak u Gračanicu je posebno uzbuđenje, zato što predstave koje se ovde izvode dobijaju i neka nova, drugačija značenja. Mislim da će da publika u Gračanici zaista ima privilegiju da gleda zanimljive, dobre, profesionalne i kvalitetne predstave i ne samo da izađemo u susret kulturnim potrebama ljudi odavde, već i na najbolji mogući način da prezentujemo Gračanicu kao jednu kulturnu sredinu. Nakon igranja večeras u Gračanici idemo u Zvečan, posle toga idemo u Smederevo, idemo u Požarevac, idemo u Čortanovce, u Niš i tamo ćemo na najbolji mogući način prezentovati mesto gde nam je sada privremeno sedište. Nakon prijema u opštini Gračanica, a povodom premijere nove predstave Prištinskog narodnog pozorišta, akteri i glumci održali su i konferenciju za medije u Domu kulture u Gračanici. U okviru vidovdanskih svečanosti u Velikom Ropotovu je održano veče poezije pod nazivom Srećko i prijatelji. Čitana je poezija kosovsko-pomoravskog pesnika Srećka Simića. Obećaj mi da ćeš već sutra novu ljubav naći i bezobrazno odmahnuti glavom kad se na nebu plavom prospe cvrkut naše pesme. Da mi je da se još jednom zaljubim pa da mi sve bude beskrajna ravnica, a srce moje plaka ptica što nebom jezdi. Da mi je da se još jednom zaljubim pa da se pijan u toploj noći negde na morskom sprudu izgubim ili poletim sjajnoj zvezdi. Evo, vraćam ti se krišom kao zločinac na mesto zločina moje grade. I opet miriše lipa i mesec u žuboru Bistrice želju mi krade dok u brzake srebro prosipa srpski Carigrade. Uz muzički performans glumci amateri iz Kosovskog Pomoravlja čitali su odabrane stihove Simića. Hteli su da skrenu pažnju da je pisana reč i dalje živa i da poezija obogaćuje život svakog pojedinca. Glasno su odjekivale reči koje je Srećko sa ljubavlju pisao tokom proteklih godina. Mislim da je publika zadovoljna. Sve u svemu, ja mislim da je ovo baš pun pogodak, dobro, jedno emotivno i umetničko u pravom smislu veče. I koja je bila tema ove večeri? Pa, tema je bila vraćanje, na kraju kraja vraćanje poezije, vraćanje pisanoj reči, vraćanje nečem što vredi u poplavi onoga bezvrednog. U eri digitalizacije i masovnih medija članovi društva trebalo bi da se više vrate knjigama, jer su na kraju one naši najbolji prijatelji. Svaka pročitana reč obogaćuje i oplemenjuje rečnik, tako da je ovo bilo pravo kulturno osveženje za publiku u Kosovskom Pomoravlju.
Dirnut sam svim pesmama, zato što su nekako, mislim da se svako od nas prisutnih pronašao u njima. Verovatno će, mogu samo da kažem da će većina koja nije bila večeras biti ljubomorna nas koji smo imali ovakav divan ugođaj. Ovo je početak koji će u buduće valjda koristiti da se malo više čita, malo više kulture i preko toga i druženje samih ljudi na ovom našem napaćenom Kosovu. Srećko Simić je do sada objavio 7 knjiga, a najnovija je dečiji roman pod nazivom Sklonište za snove, objavljen u aprilu ove godine. Učlana porodica Maksimović iz Dobrotina živi u veoma teškim i nehumanim uslovima. Ekipa Radio Televizije Gračanica nedavno je posjetila ovu porodicu. Udruženje Srba Kosova i Metohije u Beogradu u okviru manifestacije pod nazivom Vidovdansko saborovanje organizuje Vidovdansko donatorsko veče posvećeno ovoj porodici u utorak od 19:30 u sali Stadion Hall u Tržnom centru Stadion u Beogradu. Gledamo reportažu koleginice Jelene Mirković. Život osmočlane porodice Maksimović u Dobrotinu nadomak Gračanice je kakav niko ne zaslužuje. Kuća oronula, stara, prokišnjava, bez vode kupatila, sagrađena pre 130 godina. 6 dece u jednoj sobi, u 3 kreveta, bez stakla na prozoru. Nemaju ni ormar u koji bi složili svoju garderobu. Zaslužuju li ova deca život nedostojan čoveka? Ne žele ispred kamere jer se plaši da će ih smijavati drugovi iz škole. Otac Dejan Maksimović mesečno prima 11.000 dinara, kaže teško je, ali mora da se živi dalje. Živim od minimalca i od dečijeg dodatka, 6 dece, ja i supruga, i veoma teško se izlazi kraj s krajem. Mislim da je suvišno pitam šta vam je najpotrebnije, ali šta biste u ovom trenutku najviše volili imati za vašu decu? Pa, bukvalno sve. Sve. Evo vidite kuća kakva je ronula. Najbitnija kuća. I ostalo sve je sad ovo teško vreme. Deca su porasla, završila? Da, da, jedna čerka je završila, druga završava sad. Imate još 4 deca koji idu u osnovnu i srednju? Da, da. Ja nisam u mogućnosti sve da im pružim. Imaju solidno razumevanje u kakvo vreme živimo, opet mora se šta će. Mi smo ovdje s vama i vidimo da su deca skromna. Kada sam pitala šta im treba, ne znaju šta im treba. Čini mi se kao da su zadovoljni ovim. Jeste, pa navikli su više i oni. To što ima da se podeli i da se... Imate minimalac 11.000. Da. Kako uspevate da proživite? Pa jedva, kraj s krajem. Tako, malo bašta. To je. Teško. Je li vam teško da podigati 11.000? Kako nije, ne znaš, deč ima struja da se plati. Deca u školu. Tako. Kako možete da izdržite da školu? Pa, kako moramo, šta da radimo. Krpimo se nekako. Što bi rekao. Ali hoćete da ostanete ovdje? Da, da. Nismo nikad ni izašli odavde. Uporni smo sad. Valjda će bude i bolje. Nadamo se. Evo, kad pada kiša ovde, znači sve prokišnjava, pun je hodnik sa vodom ovde. Ne može se prođe sve i kuhinja tamo. Sve prokišnjava ovde, kiše. I kako uspevate da to očistite? Pa, očisti se, kreće se i ono na ovoj. I uvek tako? Da. Već je to problem. A kad je sneg? Isto je još gora situacija kad je sneg. Supruga vam je bila bolesna, od čega? Da, ima cistu na mozgu. Evo, bila je u Mitrovicu. Jedva smo izašli kraj s krajem. Evo i dan danas ima terapiju, pije, kontrole. Redovno idete na kontrole? Da, da. Kako tu uspevate da obezbedite sredstva? Pa, jedva nekako.
A što se terapije tiče? Pa isto, isto. Isto teško. Znači odvojite od dece? Da, da bi za lekovi to. I te kontrole da se obavi do doma. Najmlađi dvogodišnji Vasilije još uvek ne zna šta ga čeka. Nasmejan i razdragan, ne odvaja se od majke. Majka Snežana odgaja decu na način koji samo ona ume, bez veš mašine, vrlo često sa samo jednim obrokom dnevno. Perem na ruke, šestoro dece, veoma teško, u zimi sušim tuho špore. I što vam je najpotrebnije sada, mašina? Mašina, špored, frižider, električni špored, nema. Kuća, sve, uglavnom sve. Biste bili srećni kad biste hvala pa svi bi bili srećni, normalno. Uvijek imaju razumeli. I imaju normalno, kad nemaš da im pružiš ono najosnovnije. Strpe se i ćute. Deci ne treba luksuz, samo osnovni uslovi za život, da osete sreću, da se ne kriju i ne stide gde žive, već da uživaju u detinjstvu i lepom odrastanju. Na inicijativu predsjednika opštine Gračanica Srđana Popovića održan je sastanak sa meštanima Lapljeg sela, a sve to u cilju rešavanja otpadnih voda i nesnosnog smrada iz reke Gračanke koje protiče celom dužinom ovog sela. Sastanak je održan u cilju trajnog rešavanja ovog problema koji otežava život u ovom selu, posebno u letnjim mesecima. Sastanku su prisustvovali i direktori Odeljenja javnih službi Vladica Trajković i inspekcije Miloš Aritonović, kao i komandir policijske stanice u Gračanici Bratislav Trajković. Svi su se složili da bi taj problem trebalo što pre trajno rešiti, kao i da u rešavanju problema treba da se uključe sve strane. Formirana je komisija koja će izaći na teren kako bi utvrdila mesto zagađenja i sačinila zapisnik na osnovu zatečenog stanja. Komisiju čine predstavnici opštine Gračanica, policije i građani. Na osnovu utvrđenih činjenica slučaj će biti podignut na veći nivo, bit će pokrenuta krivična prijava, dok će policija pokrenuti istragu kako bi se pronašli odgovorni. Na sastanku su dogovoreni redovni sastanci do, kako je istaknuto, trajnog rešavanja ovog problema. Mladi fudbaleri škole fudbala 28. jun iz Gračanice su na Memori skupu u Nišu u veoma jakoj konkurenciji ostvarili veliki uspeh zauzevši drugo mesto u obe konkurencije. Dečaci rođeni 2012. godine stigli su do finala u kome su poraženi od Crvene zvezde iz Beograda sa 2-1, a za najboljeg igrača turnira u ovoj kategoriji izabran je Mateja Jovanović iz Gračanice. Odličan rezultat ostvarili su i dečaci rođeni 2012. godine koji su u finalu nakon boljeg izvođenja penala poražene od ekipe Šampion Najsa pa su u konkurenciji 18 ekipa zauzeli drugo mesto. Ovo je za nas veoma veliki uspeh jer smo učestvovali na veoma jakom turniru sa velikim brojem ekipa u obe starosne kategorije. I ovog puta smo pokazali da se u našoj školi fudbala dobro radi i da imamo dobre pojedince za koje se nadam da će za par godina izrasti u dobre igrače, rekao je trener škole fudbala 28. jun iz Gračanice Ljuba Đekić. I u narednom periodu mališani ove škole fudbala učestvovaće na brojnim turnirima za koje su već dobili pozive. I za kraj vremenska prognoza, meteorolozi kažu da nas sutra očekuje promenljivo oblačno i nestabilno vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, što će biti izraženije u brdsko-planinskim krajevima. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Jutarnja temperatura od 16 do 20 stepeni, najviša dnevna kretaće se od 28 do 31 stepena. I to bi bilo sve za večerašnju Hroniku dana. Ja vam zahvaljujem na